Imamo još jednu predivnu gošću. Dekanica Muzičke akademije Univerziteta Crne Gore, MR, Tatjana Krkeljić. Dobro jutro. Ja sam, hvala za ovo predivno. Sad imam zadatak da to opravdam na hiljadu načina, ali evo, pa tako je, mi govorimo istinu, tako je, pa je tako. Tatjana, evo, sada u najavi navela sam vašu profesiju i zvanje. Međutim, preskočila sam ono najbitnije, rekla bih od čega je sve i počelo. To je da ste flautistkinja. Pa da li je sve počelo od toga? Počelo je... Onako, to je interesantna priča. Ako imamo vremena, imat ćemo, je li tako? Negde, nisam baš zablistala kroz život kao Anita, ali negde početak i priča sa muzikom je bila, naravno, pesma, pevušenje. I onda neki trenutak, odnosno neke nagradice koje sam osvajala kao zlatni glasić u svoje pero. I moment kada je moja nastavnica muzičkog me priupitala šta sviram. Ja sam rekla ništa i njoj je to bilo neshvatljivo. I onda me povela za ruku u muzičku školu da me eventualno upišu. Kako je već upis bio završen, ostala su slobodna mesta samo u klasi violini i klasi flauta. Ja nisam ni znala šta je flauta, naime. To su ti neki lepi momenti koji se dogode. I onda su me pitali da li želiš da sviraš violinu ili flautu. Moje misli su krenule ka violini, međutim začuh jednu nastavnicu kako vrišti na svog učenika i rekla sam flauta. Tako jesam li ja flautista, negde nešto nekad je odlučilo da jes. Da li imate sada vremena za flautu? Ne toliko koliko bih želela. No, opet malo da proputujem kroz vreme pa da se setim saradnje sa svojim profesorom sa osnovnih studija, profesorom Miodragom Azajancem, koji je onako već malo bio i stariji i umoran. I onda je on u jednom trenutku uzdahnuo i rekao, mala, moja je samo da ti inficiram flautom, dalje će biti sve tvoje. Tako da postoji ta neka tinjalica u meni koja me svaki dan bogovetni podseti. Danas nisi bila sa flautom, tako da ne dovoljno, ali u mislima stalno. A koliko bi bilo dovoljno? Na obzirom da je to velika ljubav. Za slučaj da me slušaju studenti, 5 sati dnevno. Dragi studenti. Dragi studenti. Profesorica, 5 sati svaki dan. Ni minut više. A ni manje. Ni manje. Pa meni bi bilo lijepo makar po 1-2 sata svaki dan da se podružim sa mojim instrumentom, onako da se zaista osjetim dobro. Osim tih zapaženih nastupa, kada govorimo o flauti, također ste izuzetno uspješni u naučno-istraživačkom radu, da ste dobili nagradu Univerziteta Crne Gore. Da nam kažete nešto i o tome. Nekako 21. vek donosi neke nove zahteve. Pa tako, eto, čuh priču i o umetnicima, radeći koju ste malo pre imali i pokrenuli sa sagovornicom. Radeći na Univerzitetu Crne Gore, dosta se imputira, insistira i na priči o istraživačkom radu. I onda kada kažete umetnik, pa kada je reproduktivna priča u pitanju, pa kada je muzika u pitanju, priupita se neko zašto istraživanje. Međutim, zaista mi je drago što sam se okušala i u tome i što ću nastaviti taj angažman, jer postoje neki momenti koje treba onako otrgnuti iz vremena, iz prostora, izanalizirati, promisliti, pružiti javnosti, upravo kako bi se neke stvari menjale. Čujemo opet malo da se nadovežem na prethodni razgovor. I istraživačka priča u muzici zaista pomaže u tome. Da, evo, sa našom sagovornicom smo upravo govorili o tome da je kritički nastrojena. Šta mislite? Da li umjetnici zaista moraju biti kritički nastrojeni? Uvek. Uvek. Sad, naravno, onako vreme donese, kako ono bi, vreme majstorsko rešeto to nešto, stalno u politici, pa nećemo ih previše citirati, ali evo da upotrebimo i u ovom kontekstu. Deo priče umetnika mora biti takva da uvek
provocira, uvek kritikuje, ali i da bude deo rešenja. To je onaj deo priče. Znači, taj sistem o kome pričamo nije tamo negde, nego smo mi svi deo tog sistema i nije dovoljno samo kritikovati. Moramo pružati i neka dobra rešenja, pa onog trenutka kad se dogode, bit će dobro, ali onako treba tresti kave stalno. Vaše istraživanja usmjerena su i na istorijat pedagogije i uticaj pensilvizma. Tako je. Upravo kroz ta moja istraživanja dolazim do onako hrabrosti da izgovorim malo pre što sam progovorila, jer u istoriji muzičke pedagogije na našim prostorima, naročito Crne Gore, ima potresno lijepih priča. Dakle, da smo imali ljude koji su se davali ne samo profesionalno, nego zaista i svim svojim bićem. Dakle, da su žrtvovali i svoje živote i da je njihova porodica bila u potpunosti podređena tome da treba pomoći neku talentovanu decu, izvesti ih na neki put, baviti se muzikom u Crnoj Gori početkom 20. veka ili odmah u prvim posleratnim godinama je iznad svega najpre bio misionarski posao. Znači, ta profesija kao profesija nije bila prepoznata. U Crnoj Gori je muzika zaživela u nekom ozbiljnijem smislu zahvaljujući amaterskom bavljenju muzikom. Dakle, iz čiste ljubavi prema muzici. I onda kada je to trebalo prepoznavati, dati tome okvir, mesto, prostor, sistemsko prepoznavanje, onda su to zaista bili onako misionarski poslovi koji su zahtevali svo biće tih ljudi i bilo je onako lijepo vratiti se u to vreme i proživjeti te živote iz tih godina i shvatiti da posla ima još i da dugujemo, možda ne u toj meri, ne moramo. To je onaj dobar moment što je neko već stvorio uslove da ne moramo svo biće svoje da dajemo, ali dobar deo nas. Sada će Nena da bude oduševljen, a i Anita. Angažovani ste u polju muzikoterapije. Trudim se da budem. Ja volim da budem precizna oko nekih stvari koje su odgovorne. Više se trudim da budem neko ko je promoter te profesije, jer biti muzikoterapeut je vrlo ozbiljna priprema. Crna Gora još uvek nije ustanovila muzikoterapiju kao praksu, naravno za to nam trebaju muzikoterapeuti. Crna Gora ima dva muzikoterapeuta, u smislu crnogorski su državljani, s tim što nam Mirjana Rajčić živi u Madridu, a Milica nam živi u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, tako da nisu tu. Imamo dva koje nisu tu. Nije baš blizu. Tako da trudim se da promovišem muzikoterapiju kao profesiju, da dam mladim ljudima smernice kako i gde da potraže informaciju više, da se usude da idu tim putem, jer smatram da je ta profesija beskrajno interesantna, dobra i potrebna u današnjem momentu. Zašto, Tatjana, onda imamo malo muzikoterapeuta? Pa najpre bih verovatno rekla da je problem u tome što nemamo studije u Crnoj Gori. U regionu isto, ako mislimo na eksiju prostora, isto tako vrlo malo organizovano i onda, znači, za muzikoterapijom treba ići negde vani. Da su to neke od zemalja Evropske unije. Što opet podrazumeva neku organizaciju vremena, odlučnost da se zaista pozabavite time, a onda ti koji pođu ispostavi se da su sjajni pa i ostanu tamo negde gde ih te zemlje prepoznaju. Pa onda mi isto tako u Crnoj Gori trebamo naći način da stvorimo uslovi i da se oni negde nekad vrate. A šta sve podrazumijeva muzikoterapija? Evo i Nena će to prokomentarisati. Muzikoterapija je terapeutska disciplina koja najpre koristi muziku kao sredstvo, način u muzikoterapeutske svrhe. Eto, u tom smislu pokušavam najpre da pojasnim ljudima da postoji tu neka možda ne toliko oštra granica između toga šta je muzikoterapeutski blagotvorna, a šta je blagotvornost muzike same po sebi. Malo pre je bio jedan džingl, pa zaplesa smo. Tako je. Je li nam bilo dobro, jeste? Predivno. Je li se odmah podigla atmosfera kako treba? Znači, muzika u sebi nosi taj moment uvek. No, muzikoterapija kao terapeutska disciplina pokušava da neke od elemenata u muzici, kakvi su ritam, kakav je melodija, kakva je dinamika,
da potpomognuta ostalim metodama isprovocira neke pomake. Da li je to senzorna priča, da li je motorička priča, da li, kao što se danas susrećemo sa jako velikim problemom kašnjenja u govoru, dece koje imaju problema u govoru. Dakle, muzikoterapija koristi te neke od elemenata da bi isprovocirala i iznjedrila neku od promjena u tim nekim, da kažemo, problemima koji se uoče kod onoga koji je u muzikoterapeutskoj seansi. Nenade? Pa upravo sve ovo što je naša gošća pomenula su oblasti gdje muzikoterapija ima uticaja i dokazuje efekat u svijetu ponajviše, ali vjerujemo da će i kod nas na našem prostoru ovdje i na Balkanu i kod nas u Crnoj Gori u perspektivi biti priznata kao jedan od alternativnih, da kažemo, kao i ostali psihološki pravci i psihoterapeutski pravci, da će muzikoterapija biti dio tog tima. A mene zanima, kad smo već kod flaute, da li vi smatrate da je flauta kraljica duvačkih instrumenata? Smatram, ne morate da završite. Ali evo, nije problem. Negdje mene lično, ja, taj instrument meni je najsličniji ljudskoj boji glasa. Sad ne znam kako ćete vi to prokomentarisati. Mene asocira bukvalno na ljudski glas flauta. Ili ti ptičici. I svakako da prokomentarišete koliko zavisi ta izvedba muzičara na sceni u zavisnosti od toga kakva je flauta u pitanju. Ja znam za one, čini mi se, japanske modele, vi mi ispravite ako griješim, koji su ručno rađeni, čiji zvuk zaista poseban kada se radi koncert i sl. Ima i zlatna. To je ono moje znanje koje ja imam vezano za flautu. Flauta, flautica, volim je, volim. Flautica mila moja. Onaj moment gde ja mogu ovako da napravim usporedbu između moje flaute i nekog drugog instrumenta jeste činjenica da smo negde kroz muzičko obrazovanje se upoznavali sa drugim instrumentima, to jest svi smo morali imati i uporedni klavir, što potpuno opravdava svoje mesto u nastavnom planu. I onda, znate, kada imate flautu u rukama, sve što se dogodi na flauti je u najsitnijim nijansama povezano sa vašim dahom. Tako da na flauti proizvodite ton, ali na flauti i uzdišete. Pa ako se malo zatrese glas, jer ste se potresli u toku sviranja nekim dobrim kompozitorskim, da kažem, rešenjem, osjeti se i taj titraj duše vaše. Tako da je moj kontakt, odnosno ne moj, nego kontakt sa flautom uvek jedna vrlo intimna priča gde zaista na gotovo jedan način instrument postane i deo našeg bića, tela. Moje drugo iskustvo je bio klavir. Ja se sjećam tog prvog susreta. Odjednom je bila ogromna kutija od, čini mi se, tonu naspram mene, pa sam ja morala pružiti ruke da uopšte dođem do tog instrumenta. Nije to bio dobar spoj. Biram flautu. Naravno, klaviristi neka uživaju. Probajte flautu, pa ćemo ući u priču zašto je to tako. Ono što me onako, moram ipak da istaknem, među tim duvačkim instrumentima, šta počinje onako ozbiljno da mi krade srce, jeste trombon. Trombon je onako meni najsličniji o zvuku čela i zaista onako počinjem da imam, da se kajem što možda negde nekad nisam probala i taj instrument da sviram. Tatjana, moram sad da vas pitam nešto, ne znam koliko je pitanje na mjestu, ali kada ste upravo govorili o vježbi i da sve zavisi od daha, evo sad ovo pitanje nema veze sad sa svim ovim što smo pričali, ali eto moram jer mi je palo na pamet. Čula sam tako da djeca recimo koja su asmatičari koji imaju tih problema u djetinjstvu, da je preporuka da ih roditelji upišu na duvački instrument. Jedan od njih eto upravo govore za flautu. Apsolutno. Znači u pravu su. Apsolutno. Znači, pitanje je na mjestu, okej. Ne, onako, moja ljubav sem flaute jeste i muzička pedagogija. Tako da sam jako, jako puno godina provela u učionici radeći sa dečicom, dakle, u ovom douniverzitetskom nivou. I jedan put mi se dogodilo, ne znam kako i zašto, da je neko od pedijatara rekao da dete ne treba da ide na flautu. Što mi je bilo čudno, onako, bila sam isprovocirana da nađem tog pedijatra, da ukrstimo. Konkretno, bila asmatičar i
dobila sam tu preporuku. Tako je. E sad, dakle, jednom, ja kažem, to je onako neka slučajnost, neka ostane u prošlosti. Pre nego što se proizvede jedan jedini ton na bilo kom duvačkom instrumentu, uključujući flautu, mi imamo pripreme koje podrazumevaju vežbe disanja sa dečicom. Jer je to da svirati duvački instrument i nosi neki, naravno, napor, kao i bilo koji instrument što ima neke svoje osobenosti. I ja zaista mogu reći da, onako, usavršavajući, pohađajući neke od seminara, nije mi bilo strano da pohađam i seminare gde su upravo prikazivane vežbe za disanje od strane pulmologa. Lekara pulmologa, i mogu vam reći da se mnogo, ne, izvinjavam se, da se ozbiljnije radi u učionici gde je zahtevnije, da su vežbe takve da zaista onako ciljano i sistemski razvijaju kapacitet pluća, mnogo zahtevnije nego što će to neku instrukciju dobiti i od lekara. Izvinjavam se. Ako radimo kao tim, može biti dobra priča. Onda je idealno. Onda je idealno. Moram da podelim onako jednu pričicu. Imala sam jednog učenika koji je upravo upisan kod mene zbog toga što je imao problema sa astmom. I ovo je prilika da onako izvučem jednu od rečeničica koju imam na mojim predavanjima, pošto predajem metodiku nastave instrumenta, da ja uvek kažem da muzička škola, da nastava instrumenta ne mora biti samo priča o muzici. Nikad ne znamo zašto je dete upravo trebalo da se nađe u učionici sa nama. Tako da sam onako ciljala Čačićem radila i sećam se posle godinu dana snimaka sa mora gde mi mama šalje njegovo oduševljenje jer on roni po prvi put u životu na dah. Tako da je pitanje bilo sasvim na mestu. Dobro, hvala. Evo i meni je ovo značilo. Anita, tebe pretpostavljam zanima muzikoterapija. Pa jedna od stvari koja je me zanimala dok sam se bavila... Ali i ovaj klavir da se raščiste računi ovdje. Dobro, to je ono što sam ja kroz moje studije učila. I dosta smo tu bliske sa Tatjanom, zato što i ona se bavi muzičkom pedagogijom, eto, svirala je klavir, mada se od njega malo odmakla, ali dobro, šteta. Distancirala. Šteta, ja navijam za klavir, ali dobro, flauta je. Što mi je samo kratko palo na pamet što se tiče muzikoterapije, ako se ne varam, tu se koriste ne samo, ne mora nužno da se koristi muzika kao takva, nego mogu raznorazne zvukovi koji imaju meditativna, jel tako, neka svojstva i znači sve ono na šta je recimo ciljano za određenog pacijenta i šta je recimo njegova terapija, odnosno šta želimo da postignemo, jel tako? Tako da, a inače već odavno se zna i prosto je poznato da posebno klasična muzika, a posebno Mozart itekako utiče na moždane ćelije. I čini čak čovjek, ja sam prosto to i čitala i bilo mi je jako zanimljivo, čini čovjek inteligentnijim. Također Bachova dijela koja su onako podosta matematički odrađena, čak bi se možda negdje i mogli neke matematičke formule iz njegovih nekih dijela izvući, što je vrlo, vrlo interesantno. Tako da, a inače, muzika i matematika su jako povezane, zato što je muzika egzaktna nauka. Egzaktna nauka zbog tonova, zbog polustepena, zbog trajanja tonova. Znači, sve je tačno i precizno. Naravno, imamo mi neka dijela koja po slobodi izvodim ad libitum, ali sve je jako konkretno i precizno. Tako da, muzikoterapija je stvarno jedno nepregledno polje, čini mi se, i mislim da je to za mene lično jedan od najljepših terapija koja može biti na svijetu. Jer ja lično, kada slušam muziku na dnevnom nivou, ja i ne mogu bez muzike, ja se bolje osjećam. Jer to u meni jednu široku lepezu emocija muzika stvara, tako da, ono... Kod svih nas, ali evo i poseban je taj uticaj na muzikoterapiju na stare ljude. Da. Pa, muzikoterapija ima svojih efekata od odeljenja za neonatologiju pa do palijativne nege. O tome smo često govorili u našoj emisiji kako je uticaj. Tako da, sa starijim ljudima zaista mogu biti onako potresno lepite muzikoterapeutske radionice. Imamo priču da ljude koji su oboleli od Alzheimera,
od težih oblika demencije da uz neku pesmu, uz neku motivaciju, tako je takođe Parkinson, da ih potpuno onako iz nekih katatoničnih stanja povratimo i da počnu i da komuniciraju i da zapevaju i tako dalje. Da dospemo do nekih delova mozga za koje je onako medicina mislila da možda i više nisu to.